Ćao svima. Evo, došlo mi je nešto na pamet da podelim sa vama. To je da nekako mnogo je značajno da čovjek prihvati ono što mu se dešava. Prihvatanje u sadašnjem trenutku te situacije koja se trenutno dešava. I generalno, da li se radi o našem subjektivnom osjećaju da je to neko dobro stanje koje smo zaslužili? Da li je to nešto što smo godinama čekali pa se eto desilo? Da li je nešto što nikako da dođe i još uvek smo u tom nekom čekanju da se stvari realizuju? Ili možda subjektivni osjećaj da je to neka karma iz prethodnog života, neki subjektivni osjećaj da je to neko prokletstvo. Možda je najbitnije u celoj toj priči prihvatanje te situacije baš takva kakva jesi. Ono, okej, znaš, ako je prokletstvo, okej, a evo, prihvatam. Ko zna zašto je to dobro? Jer možda me upravo i uporno sabotira to što ja ne prihvatam. Ja, pera mi kažika, nebitno ko. Vi, ti, ovaj, onaj, kako god. Ali, hoću kažem, koliko je bitno da čovjek ima dovoljnu dozu dostojanstva da kaže, okej, prihvatam ovu situaciju, hvala ti Bože na ovoj situaciji i u potpunosti imam poverenje da ti Bože znaš šta radiš. Moje je samo da pratim taj vibe i da svesno sa svime onima što zaista jeste dobro i za mene i za ceo sistem. Razmislite o tome. Vidimo se. Ćao!